Naši gosti su stigli bez problema i na vreme. Milan Prokopijević, direktor javnog preduzeća Sučin, ovoga jutra gost studija B. Dobro jutro. Hvala što ste tu. Kako je izgledao put od Sučina do centra Beograda u ovim vremenskim uslovima? Pa ima malo polako, se već stvara gužva, ali prohodno, može se prođe. Stigli smo na vreme. Stigli ste na vreme, uvek ljudi koji su uslovno rečeno malo dalje stignu na vreme i kvalitetno sve organizuju. Evo sad, ajde odmah da krenemo, konstatujemo naravno da Beograd ima preduzeća poput Zelenila, Pijace, Parking servisa, Groblja. Kod vas je drugačija situacija i kada bi malo da upoznamo kako ta komunalna struktura funkcioniše u samom Sučinu, čime se javno preduzeće Sučin zapravo bavi, i sada će biti tu puno izazova pred vama jer ulazimo u tu zimsku sezonu, odnosno zimska služba će morati da počne da rade, ali ajmo od početka o samom preduzeću Sučin. Pa, javno preduzeće u Sučinu je drugačije od gradskih preduzeća. Kao što ste rekli, u gradu su razne delatnosti podeljene od održavanja grobalja, zelenila, čistoće. Javno preduzeće u Sučinu je jedno kompleksno preduzeće koje obuhvata sve to. Znači, mi se bavimo održavanjem zelenila, održavanjem higijene javnih površina, održavanjem grobalja, uslugom sahranjivanja, imamo svoj parking i ono što je karakteristično za naše preduzeće je da posjedujemo rudnik peska. E, dobro, pričat ćemo i o tom pesku malo kasnije, ali ono što je važno jeste kapacitet ljudi i jeste mehanizacija i jeste, naravno, vaša odgovornost tu na čelu, dobre organizacije i zapravo sluškivanja svega onoga što jesu potrebe. Tu ne mislim na ovo o čemu ćemo pričati, a to je zimska sezona kada krene i zimska služba, već generalno i na svakodnevicu, prosto da li Sučinci mogu kada imaju određeni problem prosto da vas pozovu i da ekipe izađu na teren i da otklone ukoliko postoji problem u Zelenilu, koliko bi trebalo da se ošiša trava ili određeni problem na pijaci ili da se sredi upravo što često biva problem, to zapuštenost grobalja, pa se onda pozivaju naravno nadležne službe da to isto i reši. Preduzeće svake godine donosi planove rada, znači napred se određuje ono što će se raditi, to usvaja Skupština gradske opštine Surčin, koji je naš osnivač, a takođe sve što građani imaju problema, postoji procedura, oni to prijave komunalnoj inspekciji koja nama daje rešenje na osnovu koga mi postupamo i otklanjamo problem. E, to je dobro. Šta sada gledamo? Ovo su radovi, ovo su ekipe na terenu i ovo je sada, mislim... Tako, ovo je, znači, državni zelenila koja je javnih površina. E, dobro, dok mi gledamo košenje zelenih površina, toga u Sučinu ima baš puno. Tako da izazov, ovo bi recite, što se tiče mehanizacije, kakva je tu situacija ili što bi se reklo, uvek može biti bolje, to su odgovori koje dobijamo od predstavnika komunalnih preduzeća u Beogradu, uvek su sa tendencijom da se i vozni park uvećava i ošte sve mašine koje su neophodne. Da mehanizacije koju posjedujemo, ispunjamo sve zadatke, uspevamo sa njom da ispunjamo sve zadatke, ali uvijek naš plan u nabavci nove mehanizacije i savršavanje opremu za rad. Jer to je ono što je najbitnije za komunalno preduzeće, da radnici imaju što bolju opremu za rad, da bi mogli što kvalitetnije da pružimo uslugu. I to je, znači, tendencija i pretpostavljam plan za budući period. Ja mislim svih javnih preduzeća, samo poboljšanje u opremi i osavremenjavanje opreme mehanizacije. E, dobro, stigli smo mi sad da ne bude ono, iznenadile se zimske putarske službe snegom, još uvek ne najavljuju sneg, pa čak ni na planinskim vrhovima, a tek ne u Beogradu, ali u svakom slučaju taj trenutak treba dočekati spremno. Šta to znači konkretno za Sučin? Konkretno za Sučin znači da imamo 6 vozila spremnih, 5 za čistinje snega, 1 posipač soli i sa kolegama iz Beograd puta čistimo gradsku opštinu Sučin. Kolege iz Beograd puta imaju svoju nadležnost, uglavnom ulicama da prelaze linije gradskog prevoza, dok ostane ulice koje se zove nekategorisani putevi održava javno preduzeće. U slučaju manjih padavina uspevamo da očistimo sve, u slučaju većih padavina imamo prioritete kako šta čistimo, pa po tome postupamo. Kolika je tu ona odgovornost, spremno to da očekaju i naravno ljudi koji imaju svoje domaćinstva, upravo ta odgovornost za jedan određeni deo koji treba da očiste sami? Pa Sučin je karakterističan, kao i možda sve rubne opštine, svaki domaćin ispred svoje kuće očisti sneg, tako da u tome mnogo lakšava javno preduzeće. Znači, što se tiče trotoara, prostora ispred kuća uvek bude očišteno od strane domaćina.
E pa dobro, domaćinski, što bi se reklo, i pretpostavljam da onda je nekako i vama lakše, uvijek imam osjećaj da rubnim opštinima je lakše nekako da se dogovore, da mogu mnogo više da budu kao neka vrsta porodici, da se svi međusobno znaju, pa znaju pa ljudi su bliži lažno nego u gradu. Deko može da pomognete. E, sad da se vratimo, gospodine Prokopiviću, upravo na ovo ležište koje ste malo čas naveli, a to je da upravljate najvećim ležištem peska u Srbiji, to je Jakovačka kumša i 320 hektara površine 27 miliona tona rezervi peska. Recite nam nešto više o tome, evo ja ovu informaciju pravo da vam kažem, bavim se sučinom, ali po prvi put saznam. Trenutno nije najveće ležište peska u Srbiji, ali jedan od rudnika koji ima sve potrebne dozvole i koji ima sve potrebne ateste za pesak. Trenutna površina sa koje se vadi pesak je neki 23 hektara, a takođe imamo eksploatacijsko polje od nekih 193 hektara, znači u kojima se nalazi pesak. Istražno polje oko nekih 320 hektara. Znači trenutno pesak se vadi na površini od 23 hektara, vidite, mogu gledati da vide na svojim ekranima iz ovog jezera. Ovo je brod, refuner koji crpi pesak sa dna i izbace ga na površinu. I kuda odlazi taj pesak? Pa pesak uglavnom kupuju građevinske firme, najveće količine je otišla sada za izgradnju ove deonice puta od Obrenovca do Novog Beograda. Dobro, evo je jedan ozbiljan potencijal, možemo zajedno da zaključimo, zaista. Ozbiljan je u smislu privredne građevine kao rudnik, a kada se rudnik, kada prestanu potrebe za peskom, kada zatvorimo rudnik, imat ćemo jedno ogromno jezero koje će prerasti jedan turistički kompleks, rekreativni kompleks, da može napraviti dobru turističku ponudu, kao recimo što su jezero Beloj Crkvi koja se nastala na isti način. Upravo, bravo, lepo ste nam ovu priču ispričali, dobar primer, i evo, šta kada se sve to prosto završi, kada se isuši u potpunosti, onda može na nasne ponovo jedno veštučko jezero koje može biti dobar potencijal. To se zove rekultivacija faktički rudnika. E, dobro. I znači možemo imati još jedno zanimljivo mesto okupljanja, a Surčin ima tu tendenciju da zapravo i taj deo prezentuje u značajnoj meri, to je upravo taj turistički potencijal. Mnogo sad polaže na turizam, imamo znamenitosti. Tako treba, imate potencijala, zašto da ne učinite to. Evo, mi smo danas bili u Husovoj ulici, malo pre nego što ste vi došli, to je onaj deo sa Voždovca, Plavog mosta, pa kad se odvijete, idete na autoput, i to je, dok smo mi bili mali, mislim, moja generacija, to je bilo okej, prohodna uličica. Onda su stvari počele značajno da se menjaju i da se poveća i sam grad i kapacitet vozila, tu su počele od udžerica da nastaju nešto malo veće kuće, znači nelegalna gradnja, ali ono što je takođe jedan od većih problema tog dela grada, jesu i generalno Beograda i šireg područja grada, jesu deponije. Možda čak i teže u nekom ovom užem jezgru, a možda u slučaju su malo ljudi opušteni, pa se tu stvori neka zelena površina. U što ne bismo, ako jedan baci drugi, tu već izvesno nastaje deponija. Ako prosto neko odluči da je to adekvatno mesto gde bi nešto moglo da se odloši. Još ako je kabasto, super. Pa problem divljih deponija nije zaobičan i Surčin. Svaki godin mi očistimo ogroman broj divljih deponija i za to se utroše značajne sredstva. Građani kabasto smeće bacaju uglavnom na javne površine koje niko ne obrađuje, imaju prosto rešenje da pozovu broj gradske čistoće, oni najave koji dan će doći iznesu to smeće ispred oni pokupe, ali nekako izgleda građanima lakše da baci gde stignu. Na to se troši ogromno sredstvo, ja apelujem na građane da to ne rade, jer ta sredstva možemo uložiti neke korisne stvari. Ja nisam zagovornik zaista u tom smislu kaznenih mera politike en general, ali nešto počinje u ovo u jednom trenutku već da me ljuti ta neodgovornost, jer mi zapravo nismo onda svesni kakvu životnu sredinu ostavljamo, ne samo nama, svi imamo osjećaj da kao je, ajde ovo sve da izdrži dok sam tu, a šta ostavljam kao za ostavštinu za svoju decu. I možda zvuči sad ovo kao neka velika i globalna priča, ali upravo jeste, sa lokalnog nivoa se kreće. Upravo tako da... Upravo tako i mislim da bi tu neke službe, ukoliko bi mogla da ustanove, obično to bude NN lice, i ako se izađe na teren i ne može da se ustanovi, a vrlo često se zna ko je prvi počeo. Opštine Surčin je razuđena opštine i teškoj inspekciji i komunalnoj policiji da pokrije celu opštinu u svakom trenutku.
uvek ima negde, da. Da, zapravo, evo, tu smo negde u zajedničkom apelu u ovom trenutku da i molbi građanima da otpad odlažu na mesto. I evo ono što hoću da vas pitam, pričali smo o mehanizaciji, pričali smo o svemu što jeste jedna vrsta plana, ali šta još generalno u samom izlasku na teren i samom radu, možda je ovo takođe dobro vreme da se iskoristi jer nema padavina, pa možda neke stvari koje možda nisu ni planirali, ukoliko za to postoje mogućnost, upravo vaše preduzeće da može da odradi u ovom periodu neke tople i lepe jeseni. Pa ono što sad trenutno radimo upravo sa nacijeti divlji deponija. Sada koristimo ovaj trenutak kada prestaje sezona kosenja, kada imamo više radne snage na raspolaganju, pa sad ćemo naše snage usmeriti na sanaciju divlji deponija. I cilj nam je da god traje sad lepo vreme da se to više očistimo. Bravo, da date dobar primjer i onda da se ponovo podsjetimo kako je to lepo kada neko očisti za nama. Naravno, već godine već moramo krenuti i neku rekultivaciju da probamo na neki drugi način da sprečemo dalje bacanje smeća. Dalje neće moći, što bi rekli. Ono što je važno jeste podrška naravno i samog predsjednika opštine i onda zapravo kada to kažemo onda mislim na jednu vrstu tog zajedničkog rada, zajedničkog cilja i zajedničke energije koja je uložena u sve prosto što planirate i želite da menjate. Je li važna podrška? Jeste, opštini naš osnivač je naš najveći partner u radu, tako da sve što radimo, radimo sa njima u saradnji. Ono što mi se dopada kada je gospodin Šuša u pitanju jeste da on stvari ne ostavlja na pola, da ne voli da šminka stvari, već zaista kada krene u ozbiljne projekte, onda ih radi od samog početka, pa do kraja i onda tu kasnije može da se snosi u odgovornost ukoliko da je nešto okej. Zato govorimo o odgovornom delanju na teritoriji opštine Surčin. Hvala vam i ovo će biti značajna informacija prvenstveno za sve Surčince i za njihovu svakodnevicu, a i dobar primer za neke beogradske opštine. Milan Prokopljević, direktor javnog preduzeća Surčin je u prethodnim minutima bio naš